Donao sam daske. Uz pomoć njih ću da sagradim kuću. Da. Odlično mi ide. Ja sam pravi majstor. Treba napraviti rupe ovdje i ovdje. Da, eto. Moja kuća je spremna. Dođi kod mene, zvaću te Clyde. A šta je kod Nicole? To, primajte posao, gospođice. O, hvala puno. Ovo je za vas, izvolite. Doviđenja. Mike, kako ti se sviđa moja kuća, jeli? Ništa posebno. Tako je. O ne, gdje ćeš? Ali lak se još nije osušio. Dobro, neka šeta. A ja ću farbati kućicu lakom. Super ideja. Wow, kako lepa ljubičasta boja. Ali šta još da dodam? O, tačno! Pala mi je na pamet, super ideja. Uz pomoć sunđera i farbe može se napraviti imitacija cigli na kući. To će biti tako lepo. Pogledajte, dobro mi ide. A sad će mi trebati čarobni valjak. Pitate se zašto je čarobni? Eto zašto. Cool. Sad ću sa njim ofarbati krov. Wow, to je baš ono što mi je trebalo. Super. O, Maco, šta radiš ovdje? O, jesi se zapetljala? Sad ću ti pomoći da se izvučeš. Tačno, treba ukrasiti kućicu tvojim omiljenim koncima za pletenje. Napisat ću reč mačka. A sad ću ukrasiti i prozor. O, ispalo je baš slatko. Ja imam najbolje ideje. Eto, sve je gotovo. Ovdje ću staviti grebalicu u obliku cveta. Ona čak i prelepo miriše. A ovdje će biti činija sa hranom i vodom. O, a što ovdje radi pas, majka? Izvini, Nicole, Clyde nije hteo. Ma nema šanse, ja to tako neću ostaviti. Gubi se sa moje teritorije. Uvodim zabranu za pse. Kako je bezobrazna. Dobro, i mi moramo ukrasiti kuću. I već znam kako. Za početak ću ofarbati kuću. Hej, Clyde, to je moja četkica, vrati mi. Hvala. Dakle, prvo treba ofarbati kuću u plavu boju. Eto, gotovo. O ne, Clyde se isprljao u farbi. Kako si smotan. Ali nema veze, imam ideju. Hajde da ostavimo tvoje tragove na kućici, da bi svi znali da ovdje živi najbolji pas Clyde. Da, baci kocku. O, ti si na meni ostavio trag. Hej, što to tamo nosiš? O, pa to je korpica sa teniskim lopticama, svaka čast. Hoćeš da se igraš? Hajde, dok Clyde hvata loptice, ja ću ukrašavati kuću lopticama. Bacit ću par teniskih loptica na krov. Da, ispada super. Gledajte. A ovdje će visati omiljene koske Clyda. Tu će biti tablica da bi svi znali da je ovo kuća psa. Ostalo je staviti činiju sa vodom i hranom za Clyda. I želim da stavim bazen. Da. Napolju je veoma vruće. On sigurno neće imati ništa protiv da malo pliva. Sipao sam vodu, a sad ću baciti par omiljenih igračaka Clyda. Clyde, vidi šta imam za tebe. Hajde, upadaj u bazen. Kako ti se sviđa, jeli? O, vidim da uživaš. O ne, prskaš me vodom. To je zabavno. Prestani. Ne, prestanite! Moja mačka ne voli vodu, Mike, dosta. Mi idemo unutra. Ne brini, tu smo u bezbednosti. Ja, ali ovdje je baš prazno. Hajde da ukrasimo kućicu iznutra. Prvo nam treba tepih, tako je? O, skoro sam zaboravila da treba da te počeše. Hajde da te očešlja, moja slatka mačka. Eto. O, koliko dlaka. Imam ideju, mogu napraviti lepe pufnaste šapice na zidovima. Dodat ću malo rasvete i to je to, lepota. A ovdje ću okačiti ležaljku za tebe. Možeš se odmarati ovdje, probaj. Jel ti se sviđa? Super. A sad ću ukrasiti zid rasvetom. Wow, kako je to slatko. Okačit ću još par polica.
A na police ću staviti kolekciju tvojih omiljenih ogrlica. Moja princeza ima ogromnu garderobu. Samo pogledajte koliko nema haljina i kostima. O, preslatko. A ovo je moje omiljeno odelo. Hajde da ga obučemo. Wow, ti si najlepša mačka na svetu. A, moja princeza. O, kako je lepo. Mi također treba da ukrasimo kuću unutra. Krećemo. Clyde, pala mi na pamet super ideja. Hajde prvo da ukrasimo pod. Stavit ću na pod meke plave pločice. Jel ti se sviđa? A? Naravno da ti se sviđa. Obožavam te. A sada treba dodati malo osvetljenja. Aha, zalepit ću ga ovako. Da, izgleda stvarno cool. A još sam odštampao tvoje slike. Pogledaj kako si sladak. Okačit ćemo na zid par tvojih slika. A još slike tvoje mame, tate, bake i deke. Super. Ovdje ću okačiti police na kojima će biti tvoje omiljene igračke. Sjajno. I okačit ću par konopaca koje ćeš moći da grickaš. Vidim da ti se sve jako sviđa. Dobar dečko, ovdje ću staviti tvoju ležaljku, a tu ću okačiti televizor. Clyde, hajde lezi ovdje. A ja ću da te mazim. Hajde da gledamo zajedno televizor. Hajde da vidimo šta pokazuju. O, emisija o mačkama. O, izvini, Clyde, nisam hteo. Prebacujem. Da, emisija o psima ti se mnogo više sviđa. Uživaj. Obožavam te, mali moj. O, mamice, šta je ovo? O, pa danas je rođendan moje mački. Kako sam mogla to da zaboravim? Treba ga proslaviti. I ja sam već sve pripremila za proslavu. Obukla sam svoju princezu u najlepšu haljinu. A ovo je najlepša tortica specijalno za tebe. Hajde, zamisli želju. Čestitam! Jel ti se sviđa? A vidim da si srećna. Srećan rođendan! O, majki, Clyde su tužni sami. Njima bez nas nije tako zabavno, princezo. Dobro, hajde da ih pozovemo kod nas. Mike, dođite kod nas u goste. Stvarno? Vrlo rado. Idemo, Clyde. Ćao, princezo, srećan rođendan. Ovo je poklon od nas. O, kako slatko, hvala vam puno. To je Clydeova ideja. Challenge. Eci, peci, pet, ti. Juhu. Što? Ljuta crvena paprika? Kakve su ovo šale? A šta je kod tebe? Sad ćemo saznati. Wow, to je šarena torta. Nemoj tako gledati, Mija. Iako si zaboravila, sad je tvoj red. Nisam zaboravila. Ali zašto sam ja dobila najljuću papriku na svetu? Nadam se da će čokolada biti toliko ukusna da neću ništa osjetiti. Dobro, pokušat ću da odgrizem veoma malo pače. Ništa nisam osjetila. Šta je, Mija? Naravno da nisi osjetila jer si odgrizla vrlo malo. Treba sve da pojedeš. Dobro, sad ću. Šta je, jel ti ljuto, drugarice? Sačekaj, sad ću doći. Gotovo, hajde. To je bila veoma ljuta paprika. Neverovatno, bilo si kao pravi zmaj. Zašto se smeješ? Svo lice ti je garavo. Pa šta, sad ću se srediti i umočiti tortu u fontanu. Ali torta je tako velika. A, znam. Treba da je isečem. Tako velika i mekana. Blago meni. Mogu sama da pojedem celu tortu, pa čak još i da je umočim u čokoladu. Oho, unutra izgleda još bolje nego s polja. Ali pače i dalje preveliko za ovu fontanu. Tako da ću umočiti malo. Eto, tako je mnogo bolje. Napokon mogu da te pojedem. Kako ukusno. Mija, šta hoćeš, Kristi? Daj meni da probam. Ne. Kakva citija, ali ja znam kako da je naučim pameti.
Sad je tvoje da probaš ljut, drugarice. A vidjet ćemo šta će biti sa tobom kada dodam u čokoladu malo ljutog tabasko. Sigurno ćeš pocrveneti kao rak. Želim još. Kako ukusno. Joj, šta je ovo? Nije valjda torta ljuta? Treba mi hitno čokolada. Ne pomaže. Jo, to treba zaustaviti. Šta se desilo? Hvala, Kristi, spasila si me. Mogu li ja prvo otvoriti? Kukuruz? Ne, samo ne ovo. Ne volim ga. A šta je kod tebe? Wow, ja imam čak 4 sladoleda. Cool. To nije fair. Ja ne podnosim kukuruz. Možda želiš sladoled? Želim. Onda hvataj. Nisi uhvatila. Pa dobro, ja ću da počnem. Šta može da bude bolje sladoleda sa čokoladom? Tako je, ništa. Kristi, pogledaj kako to lepo izgleda. To je mnogo ukusno. Divno. Poješću sve. Hoću i ja tako. Prelepo. Tako mi se svidjelo da sam spremna da jedem ovo do kraja života. Pazi, hladan je. Ne, ni malo. Mija, tako mi je žao. Žao mi je što ne možeš da pojedeš svoj sladoled. Sad je more da probam sladoled sa čokoladom. Stvarno ukusan. Ali šta da radim sa njom? Smislila sam. Moram dobro da ispržim svoju drugaricu. Idemo. Hajde, Mija, odleđavaj se. Šta se dogodilo? Više nisam ledena. Hvala, Kristi, spasila si me. Nema na čemu. Hej, a gdje je moj sladoled? Jesi li ga ti pojela dok sam ja bila zaleđena? Možda. Dobro, drugarice, a sad grizi svoj kukuruz. Morat ću. Čak ni čokolade neće moći da me spasi. Uj, odvratno. Znala sam. Ali smislila sam šta da radim. Ovo je kukuruz. Od njega mogu da spremim nešto jako ukusno. Da vidimo. Odlično. Ovo mi više neće trebati, ali će mi trebati šporet i tiganj. Sad ću sipati sva zrna na tiganj. I pržit ću kokice. Joj, napada me kukuruz. Pomozite. Treba da se gasi. Kakav miris. A sada ću napraviti moje omiljene čokoladne kokice. Sipam to sve u kantu. Vadim kašiku. Punim je čokoladom. I dodajem ka kokicama. Jao, lepota. Sad se može probati. Baš ukusno. Hoću i ja da probam. Stvarno? Onda hvataj. Što ne jedeš, Mija? Izgleda da nećeš. Ne moraš, onda ću sama sve pojesti. Pa ne, daj mi to. Neću ti dati, ovo su moje kokice. Daj mi. Neću. Joj, hvatam. Eto, nisam ni probala kokice. 3, 2, 1. Otvaramo. Wow. Mogu li ja prva? Sjajno. Tako volim da se igram sa njim. Joj, nešto nije kako treba. Nekako je čudan. Mada stani. Izgleda da nije napravljen od gume. Čudno. Otkinula sam dugme. Ima sladak miris. Probat ću. Pa to je žale. Kristi, probaj svoj. Jestiv je. Sad ću. Čudno, ja ne mogu da odgrizem. Neće. Juj. Pa izgleda da sam pogrešila, ali je moj sigurno jestiv. Ako još i čokolade dodam.
To je prelepo. Ne mogu da verujem. Mija, hoćeš mi dati? Nema šanse. Jo, šteta što ja ne mogu da pojedem svoj popit. Ali barem mogu sa njim da se poigram. Čekajte, ja sam genije. Smislila sam nešto mnogo dobro. Treba sipati što više čokolade. Ovo će biti bomba. Kristi, o čemu pričaš? Gde ćeš? Sad ovo treba da zaledim. Ovako. Mislim da je dosta vremena prošlo. Odlično, moj čokoladni desert je spreman. Pa, dok niko ne vidi. Kristi, vratila si se? Šta je ovo? Sad ćeš sve sama skontati. Pogledaj, ovo je čokolada. Ispalo je savršeno ravno zahvaljujući kalupu. A sad mogu da ga umočim u čokoladnu fontanu. Ješću čokoladu sa čokoladom. Baš sam cool to smislila. Hoćeš možda da mi daš malo pače? Ne. Pa dobro. Čekajte, ja mogu sebi da napravim čokoladu. Uzet ću njen popit dok Kristi ne vidi. Ali za početak ću da se poigram sa njim. Jao, tako mi se sviđa da diram ove dugmiće. Mija, vrati na mesto moj popit. Neću. Daj mi ga odmah. Nikada. Jao. O ne, gledaj šta si uradila. Sad je polomljen. Ja neću moći da napravim čokoladu. Zato još uvijek možemo da se igramo sa njim. Cool, zar ne? Zaista? Jao, kako prija. Mogu li? Hajde. Opa, ovo je marshmallow. Obožavam ga. Kako ukusno miriše. Sad ću sve to sipati u tanjir. Moram smisliti kako da ih pojedem. O, znam. Kija. Dugačke drvene štapiće, da, to mi treba. Oho. 1, 2, 3. Uhvatila sam. To je bilo nevjerovatno, bravo. Hvala. A sad mogu da umočim u čokoladu. Napokon mogu sve to da pojedem. A ja? Imaš 2 ražnjića? Pa šta, i oba su moji. Prelepo. Eto, tako sam htjela da pojedem marshmallow. I poješću ga. Njam. Baš ukusno. I ona čak nije ništa ni primetila. Poješću još. I još. Joja, gdje je nestao marshmallow? Mija? Nemam pojma. Usput sad je more da otvaram. Fuj, to je hobotnica. Kako je mrska. Sluz mi je ostala na rukama. Ne, ja neću ovo da jedem. Moraš, takvi su uslovi challenge-a. Dobro. Mamice, kako ovo da jedem? Fuj, čak ni čokolada ne pomaže, svejedno izgleda mrsko. A još i užasno smrdi. Dobro, probat ću malo. Ne mogu da odgrizem. Joj. Uvukla te. Fuj, ostavi me na miru. Kakav užas. Pogledaj svoje lice. Na njemu su tragovi od hobotnice. Ja sam smešna. Sad ćeš ti meni vidjeti. I ko je od nas sada smešan? Majmice, ništa ne vidim. Ne silazi. Pomozi mi. Šta? Sad ću te spasiti. Drži se, vučem je. Je li je sišla sa mene? Ali moje lice, sada sam baš kao ti, Mija. Mi tako smiješno izgledamo. Wow, kako dobri pokloni. Moja omiljena boja je plava i ja dobijam hranu plave boje. A ja imam crvenu hranu, ali ne želim jesti dečju hranu. A ja volim kokice, ali još nikad nisam probala zelene. Hej, mogu li ja da počnem? Dobro, sad ću probati svoje energetsko piće. Wow, kako moćno! Osjećam nalet snage i imam osjećaj kao da mogu sve. O, da! Opa, teretana! Da, mogu da dignem bilo koju težinu. Gledajte kako mogu. Šta još imate ovdje? Da vidimo.
gledaj me. Kladimo se da ću dići to. A vidi kako mogu. Jao, mamice, kakav dan. Hvala, to je bilo super. Idem ja. Gotovo, devojke, nema više snage. Ali sad sam ponovo sa vama. Dobro, na mene red da jedem dečju hranu. Jo, sa cveklom je i paradajzom. Predomislila sam se. Šta je to? Hajde, ja ću ti pomoći, Nikol. Otvori usta. Avion leti u tvoje usta. Fuj, uopšte mi se ne sviđa taj ukus. Gotovo, ja sam probala. Sad je na tebe red. Sad čekajte trenutak. Pogledajte moje 3D naočare. Yes! Wow, super! Da li hoćeš takve? Da, hvala. A sada možemo gledati film i jesti kokice. Ali samo ja. Ali molim te, nemoj biti cicija. Kokice su zelene, a znači da su moje. Što? Da li sam sve pojela? To je bilo moćno. Šta? Nikol, a šta je sa tvojim usnama i ušima? Šta? Pogledaj. Jao, i ja sam se obojila, ali u plavu boju. To je neka magija. Kako smešni uši imaš. Devojke, prestanite. Opa, nove poklone. Da, obožavam žvaku Laviz. Nemoguće. To je ceo tanjir sa burgerima. To. Jao, sa ovim treba paziti. Mogu li ja biti prva? Jedva čekam da probam crveni burger. Kladimo se da ću pojesti sve to za pola minuta. Dakle, krećem. Aha, još malo. Hajde. I poslednji. Da, tako je, uspela sam. Svaka mi čast. Da, ups. Jel, nije mi dobro. Sad ja? Kako dobar miris. Wow, našla sam lizalicu. Nadam se da će biti ukusna. Wow, sviđa mi se. Cool. Mandy, šta gledaš? Imaš svoju hranu, hajde počni. Da, vrlo rado. Sad ću probati. Žvaka je slatka. I slika je baš divna. Kad ću već sresti svoju ljubav. Wow, to je princ. Ćao. Hej, Lili. Okej, prihvatam izazov. Sad ću te naučiti pameti. Ja si spremna? Dođi ovamo. Zašto? Ups, to je bila greška. Ajde da joj pomognemo. Da. Živa sam. Bože, šta je sa vašim nosevima? I sa mojim? Kako zabavno. Super. Jedva čekam da probam to. I ja. Kod mene su žele bombone Juicy Drop. A kod mene žvaka. Da, obožavam žvaku. Eci, peci, pec, ti si mali zet. Ja sam prva. Kakav miris. Šta? Crvene jagode su moje. Izvinjavam se. Pa dobro. Šta? Plavi deo koktela ide meni. Pa kako to? Tu je ostalo malo zelenih kuglica. Bingo! Mogu pojesti uz pomoć slamčice. To je jako zabavno. Kako slatko, oduševljena sam. Hajde, Nikol, sad ti. Vrlo rado. Hajde da vidimo. Da, ove bombone su prelepe. Mislim da će sa sirupom biti još ukusnije. Jao. Nisam mislila da su toliko kisele. Mandy, hajde sad ti. Vrlo rado. Ja sam dobila žvaku u obliku paste za zube. Vreme da operem svoje zube. Da.
Šta radiš to? Odvratno. O ne, zašto su zube postali plavi? Dobro, sad ću naduvati balon. Wow, gledajte, i on je plavi. Šta? Je li se i vama obojio vrat? Šta? I nama? Jao, to se ne skida. Opa, nova hrana. Ja imam Kinder jaje, cool. A ja crvenu picu, super. Šta? Šta će mi dugme? Dok vi razmišljate, ja ću probati svoj Kinder jaje i jedva čekam. Pitam se kakva igračka me čeka unutra. O da, plava čokolada sa ukusom borovnice je jako ukusna. Prelepa je. Oduševljena sam. A sad ćemo... šta? To je buba švaba! Kako smešno! Zabavna igračka? U stvari, čekajte! To nije igračka! Buba švaba je živa! Bingo! O, ideja! Kakav luk! Halo, šta je bilo? Buba švaba u kuhinji? Dolazim! Kakav užas! Bako, spasi nas! Ma tu će biti dovoljno jedne papuče. Marš odavde! To je to! O, hvala, bako! Vidimo se! Ćao, čao! Dakle, jesam sad ja na redu? Okej, ja moram pojesti crvenu picu. Imam odličnu ideju. A šta ako napravim veliki sendvič od pice? Šta mislite, da li će tako biti ukusnije? O, da, kakav užitak! Divno! Wow, super! Come on! Pa hajde da vidimo šta je kod mene. Sad ću pritisnuti dugme. Zdravo, jeste vi pritisli dugme? Ovo je za vas. To je super neobičan sladoled. Pazite, imam malo iznenađenja u sebi. Čekajte, mamice, plašim se da ga probam. Izgleda jezivo. Kakvu facu ima. To je jako smešno. Wow, pa to je divno. Svidalo mi se, želim još. Wow, gledajte, ruke mi sjaje. Oh my god. Slepeću, šta je to? Obojile su mi se ruke. Je li mama? Da, i kod nas su. 3, 2, 1 i 3, 2, 1 i 3, 2. O, evo naših slatkiša. Zanimljivo, je li to prsten? A kod mene je lubenica. Super! Da vidimo. Šta? Hajde, papir, kamen, makaze. Hajde, pobedila sam, znači ja počinjem. Ja sam dobila lizdalicu u obliku prstena. O, tako je lepa. O, i baš mi lepo stoji. I baš mi lepo stoji. De. Ma samo mi zavidiš, šta ti je? Dakle, vreme je da probam to. O, to je neverovatno. O, divno. Nikol, što me gledaš? Jedi svoj slatkiš. Naravno. Sad ću probati svoj žele od lubenice. Wow, to je jako ukusno. Mnogo mi se sviđa. Ali koščice neću jesti. Hej, Nikol, pazi, molim te. Izvini. Šta? Ko je to? Hej, ti lopove, imaš svoju hranu. Marš odavde. Dobro. Hajde da vidimo šta je to. O, to je neki neobičan čips. Nadam se da će mi se dopasti ukus. Šta? Mamice! U pomoć! Kako ljuto! Mirno, znam šta da radim. Ostalo mi lakše? Odlično. Baci kocku, svaka nam čast. Hvala vam. Devojke,
Pogledajte, potpuno smo se obojili. Da, to je baš zabavno. Sad čim da ukrasim kuću kad nemam ništa. Ovoj paučini tu nije mesto. Možda ću u smeću naći nešto zanimljivo. Šta da radim? Kolač. Baš ukusno. Šteta što je bio posljednji. Šta? Fuj, kako možeš da jedeš to? Mirno, devojke. Ovaj kolač mi je dao energiju. I došla mi je nova ideja kako da ukrasim kuću. Sjećam se da sam sinoć u smeću vidio lepo pakovanje za poklone. Evo ga. Da, tu su i novine i pakovanje od jaja. Pogledajte koliko svega sam našao. Svaka mi čast. Šteta što nemam lepka. U stvari, što će mi lepo kad mogu samo polizati papir. Ja sam genije. Zaboravio sam na krov. Kako je dobro što sam našao sve neophodno. Da, ovako krov izgleda mnogo bolje. Pogledajte, devojke. Bravo, Mike. To je jako ružno. Šta? To ćemo još vidjeti. Nisam još završio. Šta je smislio? Šta će ti karton? Od njega ću napraviti slatku jelku. Sad čekajte. Evo je. A sad ću je ukrasiti. O da, to je preslatko. Zar ne? Usput, ja jako volim jabuke. Imam celu kesu jabuka. O da, mogu i da jedem i da ukrašavam jelku. Cool. Mislite, pošto sam siromašan, neću imati ukrasi? Kako da ne? Nacrtat ću ih. Evo zvezda. Pogledajte. A jelka je divna. Zadovoljan sam. Jao, zašto ne gori? O, pogledajte šta još imam. To izgleda mnogo dobro. Da, svaka mi čast. Naduvat ću još jedan. Tako je. A sad, preterao sam i balon je pukao. Napadaju gospođica Britney, spasit ću vas. Hej, stani, Henry, sve u redu. Samo je pukao balon. Nije bilo nikakve eksplozije. Sljedeći put nemoj me sramotiti. Slobodan si. Znate na šta me podsjeća ovaj beli papir? Liči na sneg. Da, sad će moja kuća biti još lepša. Da, tako je. Čekajte. Od ove rolne ću napraviti teleskop. Britney čačka nos. Vidim sve. Ups. Dobro, ne boj se, neću nikom reći. A šta radi Mandy? Ona kao uvek daje autograme. Trenutak. Eto, izvolite. Ne tako brzo, prijatelju. Pomozi mi da ukrasim kuću, onda ćeš dobiti autogram. Razumeo sam. Dobro, sad će sve biti spremno. Odlično, čekam. A možeš početi da farbaš krov? Naravno, za vas ću učiniti sve što poželite. Nije nikakav problem. Tako ste lepi. Ne mogu da skinem pogled sa vas. O Bože, ups. Jao, kako sam se umorila od ovih fanova. Je li to sve što možeš? Čekajte. Stavit ću još ovu lepu rasvetu. Da, baš je lepa. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. Hvala. Ali to još nije sve. Doneo sam vam još roza jelku sa velikim zvezdama. Jel vam se sviđa? Recite. To je super. Evo vaš autogram, ali nikakvih poljubaca. Doviđenja. Ćao, čao. Fuj, odvratno. Kako divna jelka. Nedostaje samo snega. Tačno. Zdravo. Hvala puno. Čekam. Da. Zdravo. Hvala još jednom. Sada imam sve što mi treba. Kakva lepota. Oduševljena sam. Evo vaših para. Baš sam
zadovoljna? A vreme je da stavim novu bundu i da zapalim par selfija u svom novom dvorištu. Ćao svima! A Mike i ja smo već ofarbali naše kuće, a Britney je odlučila da je izgubi. Veoma smešno. Halo, hitno mi treba pomoć. Da li možete da ofarbate krov moje kuće sa helikoptera? Super, dobit ćete nagradu. Hajde, čekam. O da, takva lepota. Baš mi se sviđa ova zlatna boja. Ćao, čao, hvala još jednom. O, a znam ko će mi još pomoći. Ćao, dragi. Ti si najbolji dizajner u ovom gradu. Imamo izazov, treba mi tvoja pomoć. Šta misliš o mojim konkurentima? Pogledaj. Pa? Da, slažem se. A šta misliš o njenoj kući? Da, ni nešto, ja tako mislim. Treba mi tvoj genijalni ideje. Počet ću od crvenog somota. Baš je modern sad. Pretvorit ću tvoju kuću u jedan veliki novogodišnji poklon. Tako da će da sjaji jače od zlata. Usput imam nekoliko poluga zlata koje će učiniti moju kuću ne samo najlepšom, već i najskupljom u gradu. Da, tako je. Šta misliš? Meni se jako sviđa. Dodat ću još par detalja. Tako je. O, za malo da zaboravim. Ovo je novogodišnje čudo. Kako ti se sviđa ova bela jelka sa zlatnim ukrasima? Wow, to je predivno, ti si genije. Baš sam ti zahvalna. A nema na čemu. A mislim da moje zlatnoj kući nedostaje samo kiša od para. Da, tako je. Super. Hvatam. Hej, lopove. Nemoj krasti moje pare. Idi u svoje dvorište. Marš. Imamo izazov. I sigurna sam da ću pobediti. Pogledajte. Moja kuća je savršena. To je tek početak, lepotice. Ukrasili smo kuće s polja. A sada ih moramo ukrasiti unutra. Na pod ću staviti tepih. A za zidove mi ne treba ništa. Samo farba i moje ruke. Da. Ukrasit ću zidove otiscima svojih ruku. Izgledat će baš zabavno i neobično. Gledajte. Baš mi se sviđa. A sada treba dodati malo zelene boje. Tako je. Wow. Zatim ću dodati žutu boju i crvenu. Ne trebaju mi nikakvi dizajneri, ja sam najbolji dizajner. Police ću napraviti od kutija. Tako je. Unutra ću staviti svašta nešto. Da, divno. Još malo. Super. Gledajte, ovo je Deda Mraz. Za malo da zaboravim. Gde je? Evo ga. Neka visi tu. Znate koga ću napraviti od ove stare lampe? Nikad nećete pogoditi. To će biti mali Sneško. Zar to nije preslatko? Da. Stavit ću mu šal. I to je to. Neka bude tu. U nekim novinama sam video pogled na alpsko selo sa planinama, kućama i šumama. Da, baš to mi treba. Hoću svaki put da se divim ovom lepom prirodom. O da, divno. Ja umorio sam se. Piću kolu i uživati u svojoj novoj kući. Usput, da li želite jedan lifehack od mene? Od limenka mogu napraviti ovako dobar stočić. Sada imam sve potrebno za novu godinu. O da, ja sam presrećan. Dodat ću još nekoliko detalja. I to je to. Moja kuća je savršena. Zaboravio sam na vreću za sedenje. Sad je sve tačno savršeno. Od čega da počnem ukrašavanje kuće?
Prvo ću staviti na pod mekani tepih da bi me grejao, a na zidove ću okačiti lepe zvezde. O, da, preslatko! Ja li gde da čuvam svoje krune sa takmičenja lepote? Tačno! Napravit ću lepe police u obliku srca. Preslatke su! A dijamanti na kruni će sjajiti i stvarati divnu atmosferu u kući. O, da! Ukrašavati kuću je tako zabavno! Pogledajte, a ovo sam dovezla iz Pariza. Preslatko! Ovo ćoše ću staviti stočić sa ogledalom. Da, ja sam mnogo lepa. Tu ću raditi sebi manikir. Pitam se, hoće li stati ovdje sva moja šminka? Sad ću proveriti. Ajde, tako, još malo. O, sve stalo super. A za Božić moje roditelji stavljaju čarape za poklone. I ja ću raditi isto. Da, ispalo je divno. Nešto nedostaje? Tačno! Trebaju mi jastuke? O, da! Baš mi se sviđa moja nova kuća. Oduševljena sam. Sada mogu da zapalim selfie. Kako sve užasno izgleda. Treba to hitno popraviti. Prvo ću staviti jastuke na pod. Odlično. Da. Okačit ću ove zlatne zavese na prozor. Divno. O, ali to još nije sve. Treba mi još crvena zavesa. O, divno. Moja soba izgleda baš skupo. Dodat ću još ovo. Divno. I zvezdicu u sredinu. Preslatko. O, kako sjaj. Oduševljena sam. Dugo sam razmišljala koje police da stavim, a onda sam odlučila da mi trebaju police u obliku kruna, jer sam ja kraljica. Da. Jedva čekam da mi neko dođe u posjetu. Hoću da vidim njihovu reakciju na moj dizajn. O, to je savršeno. Ja imam baš dobar ukus. Najbolje od svih. A tu ću staviti stočić. Na njemu će biti anđeo. O, divno. Dodat ću još par detalja i to je to. A na zidu će visiti televizor. Da. Hoću da gledam novogodišnje filmove. Obožavam ih. Baš cool. O, to mi je omiljeni trenutak. Dakle, vreme je za spavanje. Uskoro će doći Deda Mraz i doneti vam poklone. Spavajte, deco. Šta da poklonim Britney? Mislim da će joj se dopasti ovaj zlatni poklon. Za našu kraljicu lepote Mandy također imam dobar poklon. Ups, mene nema ovdje. Santa! Jeste ga vidjeli? Upravo bi ovdje. Donao nam je poklone. Jao, to je burger iz mojih snova. Više neću biti gladan. Hvala, Santa. Wow, i meni se sviđa moj poklon. Odavno sam htjela takvu roza lizalicu. Izgleda prelepo. Wow, super. Kod mene je torta u obliku para. Kako je slatka. Baš mi se sviđa. Šta? Drugari, gledajte, ne mogu da verujem. To je Deda Mraz, leti na severni pol. Srećna Nova godina! Oho, šta je to kod Vivian? Podsjeća na čokoladni ruž. Cool, miriše sigurno ukusno. A kod majke? Također čokoladni ruž, ali mnogo veći. Brutalno. A kod Janice je ogroman ruž. Cool, to će sigurno biti mnogo ukusno, ali Vivian počinje. Vrlo rado, hajde, gledajte. Sad ću da namažem usne. Pa, je li lepo ispalo?
Mislim da je super. Ja sam tako lepa. A sad ću završiti i pokazati vam. Kako vam se čini, jeli? Hvatajte moj slatki poljubac. To izgleda čudno. Šta si rekao? A vi ništa ne razumete u šminkanju? To je baš ukusno. Hoću da pojedem sve do kraja. O, da. Dakle, ja sam završila, a to znači da je došao red na Majka. Ajde, probaj svoj ruž. Super, taman sam ogladnio. Vivian, šta je? Pa ne, ja neću da šminkam usne, nema šanse. Imam bolju ideju. Hoću da rastopim ovaj čokoladni ruž. Zato ću koristiti fen. O, da, odlično mi ide. Super. A sada mogu da popijem sve ovo. Da, to je neverovatno. Mnogo je ukusno. Obožavam čokoladu. I obavezno treba polizati tanjir. Eto, završio sam. Jel da? Super, znači sad imamo red. O ne, nemoj. Ja neću da se ova lepota rastopi. Poješću ovako. Dakle, probat ću pače. Ogo, to je zaista mnogo ukusno. O, čekajte, došla mi ideja. Sad ću da otkinem jedan komad. Super, uspelo je. Ja nikada nisam jela toliko čokolade. A ovdje su još i moje omiljene bombone M&M's. Bukvalno ih obožavam. Drugari, nadam se da to nisam. Jako sam oduševljena. Ideja. Sad ću izmrviti ovu čokoladu. Da. A zatim ću koristiti lifehack Majka i rastopiti je uz pomoć fena. O, da. Sve se topi. Ekstra. Gledajte. Sada imam litre tečne čokolade. Ali to još nije sve. Ukrasit ću sve šlagom. I ubaciti slamčicu. Kakav miris. Treba što pre probati ovaj koktel. Fantastično. Ne treba mi slamčica. Piću sve ovako. Najbolji desert na svetu. Hej, šta radite? To je moje. Ne može. Sama ću sve da pojedem. Wow, pa to je mali aparat sa bombonama. Kao da je za lutke. Slatko. A šta je dobila Janice? Ona ima aparat srednje veličine. Sjajno. Tamo je mnogo više bombona. A Mike je dobio najveći aparat. Tamo su i Skittles i Maltesers. Ekstra. Dakle, Vivian, počinje. Dobro. Sad ću pokušati da izvadim bombonu odavde. Ali koji da izaberem? Tačno. Hoću sve odjednom. Da. Uspela sam. Sad ću probati. Divno. Sviđa mi se. Hoću da pojedem sve što imam. To je pravi užitak, blago meni. Eto, nisam se najela, ali Mike ima ogroman aparat sa bombonama. Pozajmit ću od njega par komada, neće ni primetiti. Hej, naravno da hoću. Skloni svoje ruke od mog aparata. Janice, drugarice. Ne, Vivian, čak ni ne pokušavaj. Sad je moj red. Sama ću da pojedem sve. Čudno. Što neće? Da li se aparat pokvario? Što da radim? Treba nešto smisliti. Tačno! Da, Janice je kod nas majstor za sve. Ona će se sigurno snaći sa tim aparatom. Sad će sve popraviti. Kako je brzo ispunila zadatak. Janice, svaka čast. Ovo je tvoja nagrada, uživaj slobodno. Ovo je mnogo ukusno. Čim više jedem, postaje mi sve ukusnije. To je to. Zadovoljna sam. Mike, šta čekaš? Sad ti. Da, točno. Ali kako da izvadim bombone? Hvala na ključu za odvrtanje, Janice. Zašto neće? Dobro, onda ću ga razbiti.
O ne, ni to ne uspeva. Dobro, neću se predati. Imam čekić. Šta? Ni čekić ne pomaže. Dobro, onda motorna testera. Hajde. Oj, šta da radim? Tačno. Dinamit. Aparat to sigurno neće izdržati. Vivian, pridrži, moram da zapalim dinamit. Treba mi šibica. A sada palim. Da, ostalo sačekati. O ne, ali može da eksplodira u mojim rukama. Ne, Mike, uzmi to. Društvo, čuvajte se. Dinamit će uskoro eksplodirati. O, a gde je odleteo? Wow, ljudi! Na vas pada kiša od bombona. Uspeli ste da raznesete aparat. Sada imate gomilu bombona. Hajde, navalite, to je super. Wow, ekstra! Ja sam u raju. O, da, ne mogu da verujem. Devojke, poslužite se, ja častim. Šta ste dobili ovog puta? O, pa to je čips. On je sa ukusom jagode, jel da? Slatko, a Janice ima malu porciju, a Vivian srednje pakovanje, a Mike je opet imao najviše sreće. Dobio je ogromno pakovanje. Jeste nekad vidjeli tako nešto? Dakle, hajde da počnemo. Janice je prva. Hajde, da vidimo šta je unutra. O ne, samo jedan čips. I kako ja time treba da se najedem, jeli? Pa dobro, to nije loše. Završila sam. Ko je sljedeći? Hej, Janice, pazi malo. Dobro, nemam vremena da se raspravljam s tobom. Vreme je da probam svoj čips. Probat ću. O, to je baš ukusno. Čips od jagode je nešto novo. O, meni je došla genijalna ideja. Mogu sipati na čips šlag, jer ja obožavam kombinaciju šlaga i jagoda. O, smislila sam još nešto. Da, sipat ću šlag direktno u pakovanje. Tako je. Zatim ću dobro sve potresti da se promeša. Sve sam prosula. Ne, Mike, stani. Ti ne možeš. Ovo je sve samo za mene. Poješću sve pravo sa stola. Baš me briga. O, kakav užas. Ona ne zna šta su maniri. Našao sam šlag, Vivian. Sad ću ga probati zajedno sa svojim čipsom. Eto, ona je sve potrošila. Dobro, nema veze, onda ću samo jesti čips. Prvi put jedem čips sa ukusom jagoda. Ovo je ukusno. Želim još. Sve sam prosuo. Devojke, mirno, to je samo moje. Ne dirajte. Opa, sada imate Nutellu. Zanimljivo, ljubičastu Nutellu još sigurno niko nije jeo. Mike je dobio najmanju porciju. A Vivian ima srednju. A Janice je dobila ogromno pakovanje. Toga će biti dovoljno za nekoliko godina unaprijed. Ja ću da probam. Ne stani, ja sam prvi. Jer sam ja dobio najmanju teglicu. I ješću kašikom. Ne ulazi. Dobro, nije problem, ja imam manju kašiku. Da, sad ću da probam, jedva čekam. Izgleda ekstra. Wow, a ukus je još bolji. Sviđa mi se. Mike tako privlačno jede da je svako ogladneo gledajući to. Ali sreća nije trajala dugo, jer je teglica bila tako mala da se Nutella baš brzo završila. Znači, red je na Vivian da proba svoju Nutellu. Ja ću jesti kašikom. Uzet ću odmah više. Nešto nije u redu. Ne mogu da izvučem kašiku. Kako to? Hajde. Ups. Kako boli, šta je to bilo? Vivian, jesi ti bacila teglu u mene? Kako si smela? Izvini, Janice, ja nisam namerno. Hoćeš? Ne moraš, dobro? Znači, ja ću više dobiti. Okej, probat ću opet. O, da, divno. Ovo uopšte ne liči na klasičnu Nutellu, ali sviđa mi se. Šta se dešava? Pomažem ti da obrišeš Nutellu sa usta. Tako mnogo bolje. Hajde, Jenny, sad ti. Čekaj, hajde da ti pomognem. Ja sam ipak muškarac. Eto, izvoli. Ja sam pripremila ogromnu kašiku za svoju ogromnu porciju.
Sad ću probati. O, da. Drugari, bili ste u pravu. To je mnogo ukusno. Neću nigde da žurim. Hoću da uživam u svakom trenutku. Čekajte, a gde je moja kašika? Gde je nestala? Našla sam je. Ne, to nije to. Dakle se klešta tamo. Konačno. Evo je moja kašika. Bravo, svaka čast. Ja sam se tako umorila dok sam je tražila. Ja sam sva u Nutelli. Još i ruka. Janice, ne brini. Tvoj prijatelj će ti rado pomoći da rešiš taj problem. Treba razmisliti. Tačno. Za početak ću ofarbati kućicu roze. Sa šminkom će to dugo trajati. Bolje da koristim farbu. Tako je, sipat ću sve na krov. Wow, kuća izgleda prelepa. Pogledajte. A sad ću uzeti četkice i prefarbati kuću iznutra. Da, odlično mi ide. Zak, to su moje četkice. Jesi normalan? A što ni u redu? I ja moram da ofarbam svoju kuću. Ej, Janice, baš si cicija. Ja bih dao tebi svoje četkice. Dobro, onda ću uzeti farbu u spreju. Tako će biti mnogo brže i bolje. Da, boja je prelepa, baš mi se sviđa. Što? Farba u spreju? Sjajno. Moje lice. Treba što pre skinuti farbu sa lica. To je smešno. Prestani da se smeješ. Kako slatka salveta. Pala mi je na pamet odlična ideja. Zalepit ću ovu salvetu na zid. Da, cool. To izgleda kao prelepe tapete. Divno. To je zanimljiva ideja. Skloni se, Zak. Imam ideju. Stavit ću lepak, a sad ću da zalepim to na Zakovo lice da ne bi virio. Ej, Janice, šta si uradila? Misliš da je to smešno? Pa nije. Moja obrva. Nema je. Kako da sve vratim nazad? Treba mi moja obrva. Da vidimo. Uspelo je. Da, tako je mnogo bolje. Dakle, sad ću i ja da napravim tapete. Moram samo da nacrtam lep uzorak. Da. A sad ću iseći komade. Idealno. Hvala, Janice, na dobroj ideji. Ostalo je samo da se sve zalepi. Po celoj sobi. Ovako. Wow, ispalo je cool. Mom robotu se također sviđa. On je čak počeo da pleše, jeste vidjeli? To je bilo sjajno. A meni će trebati časopis. Ovdje ima toliko cool ideja. Samo pogledajte kakva lepa Barbie soba. Da, meni to sigurno treba. Od čega da počnem? Tačno, prvo treba staviti roze kauč, zatim fotelju i stočić, a više detalja i obavezno slike. Ovdje će moja Barbie moći da se odmara i pije čaj, a ja zajedno sa njom. Cool! A sad ću staviti ovdje ormarić, a zatim više fotelje i jastuka. Tu će moja Barbie moći da gleda televizor. Cool! Barbie, gledaj, a moći ćeš da gledaš svoje omiljene emisije. Ej, šta je ovo? Ja sam uzeo daljinski i uključit ću ono što se meni sviđa. Obožavam show sa robotima. Janice, tako su smešni. Zak, da li možeš da mi nasmetaš? Gledaj svoja posla. Dobro. I moj robot ima televizor. Okačit ću ga na zid. Ovdje će stajati stočić, a po krajevima ogromni zvučnici za muziku. I okačit ću postere. Da, a tu će biti fotelja. Tu ću staviti policu sa stripovima. Moj robot će moći da pleše ovdje. On obožava elektronsku muziku. Gledajte ga. Ne, kakve bučne komšije imamo. Užas. Zak, isključi to odmah. Dobro. Odlično, tako mnogo bolje. Hvala. Spremna sam da ti dam fotelju za tvog robota. Kako dobra fotelja, hvala. Stavit ću u dnevnu sobu. I tu će još biti PlayStation. Obožavamo da igramo igrice.
Dakle, ja sam završio sa ukrašavanjem prvog sprata. Moja kuća je sigurno bolja nego kod Janice. Gluposti. Jao, moram što pre da napravim drugi sprat, a moja Barbie nema gde da spava. Ja sam našla za tebe krevet, pogledaj. Tu ćeš moći da spavaš. Ali to još nije sve. Napravit ću još za tebe stočić gde ćeš moći da se šminkaš. Tako je, uvek ćeš biti najlepša. Barbie, jesi zadovoljna? Čekaj, šta je to? Pa ne, odeća malutke Barbie ne može da leži na podu. Našla sam odlični ormar. Stavit ću u njega svu prelepu odeću malutke. Tako je. Barbie, hajde da se presvučemo. Ova haljina ti tako lepo stoji. Da, divna si. Kako ti se čini? Da li je slatka? Pa ne baš. Odlazi. Ne slušaj ga, Barbie. On ništa ne razume. Što si me uopšte pitala? Dobro, ja ću napraviti mnogo bolju spavaću sobu. Moj robot će imati spavaću kapsulu. Ukrasit ću je prozorima sa pogledom na svemir. A tu ću staviti časopise i hranu. Moj robot ima mnogo različitih stvari. Sve to treba da se rasporedi po policama. Tu će biti fotelja, a ovdje teleskop. Odlično, jel da, Janice? Onako? Ali nisi još vidjela osvetljenje. To već izgleda zanimljivije. Wow, koliko zvezda! Šalim se, a ni nešto ne sviđa mi se. Što? Znam da ti se svidjelo. Ne laži. Da, moj robot je najbolji. Šta je to sa mojim robotom? Odakle dolazi ovaj zvuk? Pa to krči stomak mog robota. Gladan je. Ne brini, sad ću te nahraniti. Da vidimo šta ima u frižideru. Samo povrće i voće. Odvratno. Sad ću da popunim frižider stvarno ukusnom hranom. I to će biti pizza. Cool. Obožavam picu. Stavit ću još nekoliko kutija ovdje. Da, kao što ste shvatili, na trećem spratu će biti kuhinja. Tu će biti sto, a ovdje špored. Mada čekajte, šta ćemo kuhinja? On ne kuva. Sklanjam to, a bolje da stavim automate za igrice. To je mnogo zabavnije. Cool, vidim da moj robot uživa. Janice, šta radiš? Skupljam povrće i voće. Moja Barbie to voli. Da, sjajno. A sad ću da stavim sve to na policu. Jabuka, paprika, banane. Mada ne, predomislila sam se. Bolje da stavim tu torbice i cipele. Da, to je mnogo bolje. Super. A umjesto kuhinje ću staviti šipke za odeću. Da, mojoj Barbie je potrebna posebna garderoba. Ona ima baš mnogo odeće. Tako je. Ovdje taman ima mesta za svu njenu odeću. Ništa gore nisam video. Zako dlazi, smetaš mi? Vidi, ja imam nalepnicu robota. Da li liči na mog? Zalepit ću na krov da bi svi znali da je to kućica mog robota. Baš sam dobro smislio, jel da? I ja imam nalepnicu. To je moja Barbie i svi će znati da je ova predivna kuća moja lutke. Wow, Zak je napravio odličnu kuću za svog robota. Izgleda super, tako tehnološka i pametna. A šta je kod Janice? Wow, pa to je prava roza Barbie kuća, kao sa naslovne strane časopisa. Imam još jednu tajnu u kući. Ako se pritisne ovdje, pojavit će se soba za upravljanje. Stavit ću ovdje mog robota. Pogledajte kako cool blastere ima. Super. Cool. Što? Tajna soba na krovu? Da. I ja imam slatku sobicu na krovu. Tu je njena omiljena fotelja i njeni kućni ljubimci. Da, oni žive ovdje. Preslatko. Da. Moja Barbie je srećna, a znači da sam i ja srećna. Ostalo je samo napraviti dvorište za moju Barbie. Prvo treba staviti travnjak. Tako je. A zatim ležaljku, par patuljaka i suncobran. Lepota.
Što? Ozbiljno? Ja imam mnogo bolju ideju. Napravit ću plavi pod. Zatim ću staviti svu tehniku za let u svemir. Eto, Moja kuća je bolja. ne moja. Dakle, pažnja. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Hajde još jednom da pogledamo kućicu Barbie. A sada da ocenimo kućicu